Ovaj projekat uključivo je obuku, mentorstvo i razvoj veštine koje vode ka razvoju mreži saradnje žene različitog porekla, kao i njihovom potencijalnom osnaživanju za uspešno predstavljanje na tržištu. Cilj ove radionice bio je razmena znanja i veštine između mlađih i starijih žena, o načinu izradi tradicionalnih motiva i rukotvorina. To za mene stvarno jedan kvalitet našeg rada, normalno timskog rada, i ovo što vidite danas tu, to je rezultat desetomesečnog rada kroz naš projekat. Mi smo već kroz edukacije pomogli kako da poboljšaju kvalitet proizvoda, kako da upakuju taj proizvod da odmah privuče kupca. Projekat Efikasna proizvodnja rukotvorina Žene to mogu zasniva se na ekonomskom osnaživanju žena. U ovom projektu je osmišljeno da imamo digitalni katalog gde će sve žene koje su bile uključene u ovom projektu imati prezentaciju svojih radova. Digitalni katalog je još uvek u pripremi i nadamo se da će biti gotov za jedno desetak dana, gde ćemo objaviti na svim našim društvenim mrežama, na Facebooku i Instagramu, a otvorili smo i Facebook profil Duša Kosova. U stvari taj profil su otvorile žene koje su bili na ovim radionicama i tu će biti prezentacija našeg kataloga. Radionica je okupila članicu Udruženja žena Aveni, ali i predstavnice Srpske, Goranske, Bošnjačke i Romske zajednice. Kao i mentore za unapređenje dizajna rukotvorina, u projektu su učestvovale 32 članice. Ovaj projekat nam je donao puno poznanstva, razmenu iskustva, povezali smo se između sebe, imali smo divne predavače. Ovo je od velikog značaja za nas žene na teritoriji Kosova i Metohije. Ovim putem možemo da dokažemo i da pokažemo ono što znamo, što umemo i što smo spretni u tome. Evo, ja sam danas izložila heklane radove, izložila sam pletene radove, džempere i prsluke. Po vama se vidi da smo došli do kraja našeg projekta i koliko su naše žene u stvari vredne i koja nam se god priključi, znači ona postaje vrednica. Ovo je sve ručno rađeno. Ovo je nešto što treba ne samo kao nekakva ekonomska dobit, to je ono što treba svakom biću da se osjeća vrednim, a definitivno ova druženja, poznanstva i vreme sa različitim ženama to može da nadoknadi. Tako da je ovo od velikog značaja po meni. Udruženje poslovnih žena Aveni je na kraju događaja Efikasna proizvodnja rukotvorina Žene to mogu dodelila je sertifikate za žene koje su učestvovale na ovoj radionici.